Policija nekoliko puta ušli se svakog Krenemo. Mnogo zajeba na starčicu. Već puta oboriti bater. Sad uvijek dovoljno jedan telefon se isprazni. Da, ovo se odužilo. Podijelite ovaj video još jednom, mi smo možda ovo Nažalost, tek sada. Spušteni su rolete. Mi smo to pričali. Kao nismo... Brate, imaš spuštene rolete. Mislim, možda ih podigne, ali on se vidi od spolja. Nije još 5 i 10 je, još nije. Tamo da je tamo što nije. Neće da se legitimiš ovaj lik. Niste mi ništa pokazali na svjedoka. Vaša dužnost kao i naša je da date svoju identifikaciju. Otvorite to i pokažite na vaše Petar Petrović vam nije ime i prezime. Petar Petrović vam nije ime i prezime. Pa dajte da fotkamo. Ne znam se slika, ali možda da se postoji. Može mi dati koji ti praćem? Mi ne znamo ko ste. Tamo legitimišete internet i kažeš. 1, 2, 3, 4, 8. Možda im kažeš ime. Ja imam na telefonu na malo. A nisi. Uroše, privatno obezbeđenje. Privatno obezbeđenje. Privatno obezbeđenje. Ne, kažem ti za gore, ako... Snimite ovo. Čije privatno obezbeđenje? Ko je poslao ovo? Jeste, pa ovo znamo, ovo je dolaze na izvršenje ranije. To je... Komora. Jeste, znamo. Znači, privatno obezbeđenje je upravo došlo da sklanja ljude, narod sa javnog mesta i da pomogne izvršitelju. Evo, privatno obezbeđenje ovdje. Pa nemaš ti legitimaciju, bre. Kako oni mogu prođu? Ko su oni? Ko su oni? Ko su ovi ljudi? Pokaže znaš ko si. Ko su ovi ljudi? Ko ste? Ko ste vi, bre? A gdje ćeš da nisi službeno lice, ne možeš da prođeš, bre. Nismo ni mi službeno lice. Ne može, gusti se tu. Znači, policija sad omogućava privatnom obezbeđenju ovdje da gura narod i da ulazi unutra. Dajte legitimaciju. Ko ste vi? Gospodo, dajte legitimaciju. Alo. Kriminalci! Alo, dajte legitimaciju. Batinaši! Poslali su batinaše plaćene da biju ovdje ljude. Koga ste doveli? Ko ste vi? Ko ste vas trojica? Dajte legitimaciju. Ma kako da kad nema ništa. Nema, čovjek je privatno obezbeđenje. Ako oni prođu, idemo i mi. Ako oni prođu, idemo i mi. A to svakako to nema pravo. Ovo neki batinači, šta je ovo? Postavlja neke navijače sa spravoma da nas bije. Ako prođu, oni ulazimo i mi. Sa desne strane i pita se kako se... Kako oni mogu da prođu? Ajde na levu, verovatno... Objasni nam kako mogu da prođu. Ko su oni? Odgovor! Ajde, Ako mogu oni, možemo i mi. Ako mogu oni, možemo i mi. Doviđenja. Doviđenja! Doviđenja! Idi, Doviđenja! Lopovi, bre! Ljudi, dajte im pojačanje gore malo. Treba ih Pojačanje, ajde. Liftom idite, ljudi! Lift, ajde. Ne svi! 3-4, ajde. Ajde, bre. Ladno su pozvali iz komore, kao jedinicu. Je, ladno su povukli tako. Rekao su mi smo iz komore izvršitelji i onda
je rekao. Koji iz Komar izvršitelja? Oni su njihovi. Oni su njihovi. Unajmili su obezbeđenje, obično. Je tako? A to je taj. Nije to komora, to je kamora, ako znate šta je katastrofa. Dobro, dosta je bilo, dosta je gore, ajde, treba nam i ovde. Treba nam i ovde, ljudi, bre. Jedan neko. Tu smo, to je to. 3-4 čoveka 5. Došli su dva, evo ga još jedan, usko je tu. Usko je. Lift, samo zovi lift. Ej, ako krenu odakle, Možete otvoren lift. Stavite nešto. Dođite kogod može, dođite, pomognete. Bulevar Arsenija Čarnojevića 52, situacija je kritična. Dakle, šalju privatno obezbeđenje, poslala komora izvršitelja 3 ogromna ćelava lika koji neće se legitimišu ovde, verovatno sa oružjem pokušali su da probiju ovde kroz narod i da dođu do stana. Molim vas, delite snimak i dođite kogod može. Pusti to, Vlado, pusti to, smetano sam. Da vidimo! Čekaj, dajte mi ovde nekoga. Ajde, dajte mi ovde nekoga. Tu smo. Ovde sklavkari neki. Prekrivena čokoladom i solarijom. Objašnjavajte šta se dešava. Objašnjavajte taj live šta se dešava. Sad sam objasnio, znači, malo pre komora izvršitelja poslala 3 ćelava ogromna batinaša, privatno obezbeđenje nekog koje je pokušalo da prođe unutra, nikakve legitimacije, nemaju ništa i pokušali su se probiju kroz narod, policija je htela da ih pusti, dakle narod ne puštaju, privatne batinaše ovde koji su verovatno i naoružani su hteli, ali sprečeni su i oni su se povukli za sada, ali ne znamo šta će sledeće da se desi. Molim vas, kogod može neka dođe. Dakle, malo pre je privatno obezbeđenje ovde došlo i oterani su od strane naroda, nisu hteli se legitimišu, policija je htela da ih pusti, znači vi možete da vidite na snimku 3 neka ogromna ćelava lika. Kostiću tako ti to je tvoj zakon. Dakle, neće da puste narod unutra da gleda javno izvršenje, što moraju, ali privatno obezbeđenje, kriminalci, izvršitelji, njih će puste. Mi smo privatno obezbeđenje. Molim vas, delite i kogod može neka dođe. Ova policija radi za kriminalce. To je jasno, sada više neko... Sad smo videli, upravo smo to videli. Koji su došli ovdje da čuvaju stan. Ne guraj bre! U redu to. U redu da me nadodiruješ. Ne guraj bre! Budite od nas. Ne guraj bre! Ne diraj ga, bre! Ne pipaj ga bre! Bili ste pored vrata. Ajde, smirite te vaše, ono nađete. Dobro, samo. Smirite vaše, bre, tu što se guraju. Ajde, neki glavu i majmunu glasno. Naš, vidim slika jači. Držite se, bre. Ne pipaj ga! Vi nemate pravo pola sprata da zauzmete kordona. Ne pipaj ga bre! Ostaćete ovde koliko i mi, a to neće biti malo samo da znate. Mislim, može, ali ja držim ovo svakako. Tu smo za njima. Pravite žive zidove u 3 sloja iza. Ajmo da vidimo ko ćemo da prođe. Pravite ko za ulazak u televiziji. Onda oko cijele zgrade napravite kordona koji se tako krema. Mogu svodimo. Dođite ljudi kogod može. Znači opet su krenuli da guraju ljude, i malo pre su poslali privatno obezbeđenje ovde da probije kordon. Znači, kogod može neka dođe ovde da podrži narod, da odbrani se. Znači, malo pre je bilo privatno obezbeđenje ovde.
Nemo da dira od 80 godina, bre. Ajmo napolje, bre, ovaj će da pobegne. Ajde. Šta ćemo polako, čovjek ima Krvi da se napiješ ljudi, da bi ja odbrata. Daj pipaj ga! Alo bre! Ajde, nemoj tu njega! Stani bre! Nemoj da mi neko udara blizu nas bre! Stani bre! Čekaj, to bi ovdje narod, evo da mi guraš! Naređujete da se pomeću, ne budeš na vladi! Naređujete! Stani se prijatelji policajca, bezimeni ovaj ovdje. Onaj smrad je prošao. Čuvate, bogate, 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 čuvate, bogate. I ti saš velaktom, brate. Uza zid. I šta ćemo sad? I prijeti, štakam sa mene koji kurač. I prijeti, ili ti ne redimo. Nema ime i prezime, prijelaže, ne Petar Petrović. Jesu zaključene vrata? A vi starog čovjeka Gada ste vidjeli pašu. Vidim s koga stojite, ona kaže. Ja sam normalno, bre. Ja sam normalno. Uvidio si me koleno kad si krenuo da me guraš. Da, rukom i onda kolenom. Sve snimljeno, bre. Ljudi, sve snimljeno, vi možete da pričate šta hoćete, sve ja se praviš ludo, bre. Vi ste snimljali i sa sve studova, bre, kako vas nije strah, jebote, kako vas nije sram. Sram da vide svi. Ovdje ispod, u Ebra. Ko ste vi sad dobro zaštitili? Ljudi moji. Jeste vi vidjeli čovjeka rasprijeti? Ljudi moji. Koga Saška? Vlado! Alo! Evo kažem čoveku polako, što te ovdje ljudi. Evo, Vlado! Evo, Vlado, vidite koliki su monari, tuku vas. Vas, imate samo stojite. Ne možete da popunjavati. Ako ispućete starog čovjeka, samo treba sramota da sve da vas bude. Ovo je bezimeničko, mu ne piše ni broj značke, ni ime, ni prezime. Ome vi služite. Preti. Samo on preti, niko nije preti. Ovo je ono što služi da bije, ne radi na njih. Sram te bilo, bre! Sram te bilo, ko ti vređu porodicu, bre? Pa trebi sebi ruku otekao nego porodicu ti vređu, nemoj da lažeš, bre! Sram te bilo, bre! Na to se vadiš, sram te bilo! Ja vređam porodicu. Ja imam porodicu, bre, pa nisam ja ološ, bre, ti vređam porodicu. Sve najbolje želim tvojoj porodici, a ti si ološ. Što lažeš, kako ti nije sramota? Ovo njega kura, sam se ovdje smeška i sve kao strašno. On ironije, razumiješ, smačio. Ovo bre vređao porodicu, što priča, bre, luda, čovjek bi ne... Nema nam, brate, govoriti. Znači i dalje priča se u vređu porodicu. Šta da smirimo tenziju, uzeli čovjeku šta? Koju tenziju da smirujemo? Gde mi živimo? Šta pričaš me ti? Koju tenziju da smirujemo, bre, ovdje čoveku šta? Šta sad mi čuvati? Izašao je on, šta sad mi čuvati? Ne možemo.
kao, možemo mi da ostavimo i dobijemo sami, to je to. Možemo sutra malo da nas ništa. Ne možemo ništa. Jedan će vršiti vas. Nema nikog stanu, vi štitite stanu, neko tamo malo Krimosa iz Kragujevca. Koji je otet od ljudi. A nije otet su ništa. Sve je ovdje i dalje od gospodine. Moramo da idemo za svi. Čekaj, samo sve obavesti. I oni vrate onda... Evo to sad dešava, evo to sad njemu daju četiri. Ne, oni čekaju da oni uđu. Oni čekaju da oni uđu. Da, oni će čuvaju. Da, oni čekaju da uđu. Da, pa ćemo mi sutra. Ljudi, nema niko da napušta sam. Da se raspada. Ne idu sami ljudi. Nemojte da idete sami kući. Nemoj niko sam kući, ti ne pratit će nas kući da nas hapse. Znači nemoj niko kući sam da iše. Ne hapse, nego samo da im kaže. Znači, volio bi svi da dobijete rak i da se raspada. Pogoda što se raspada. Znači, svi da dobijete rak i da se raspada. Evo, to je svi ne, ali ja tebi se najgore. Brate, izvršitelji samo. Znači, izbacujete ljude na ulicu i smijete se tu, udarate. Ajmo svi! Olož, ajmo svi zajedno. Nećemo sad svi. Petar Petrović, ne bojim se. Daj mi pajsericu da me bije. Ti što si me uđe. Ali, ja sam ovo sve. Znaš šta će sad se desiti? Oni će sad daju trojici, brate, i oni će dođu u stan. Pogod, svejedno, oni su završili sve. Sad pogod može dođu u stan. Pa ne, pa zato što ovako obijemo stan. Nikad to ne bi radio. I nabeđuješ me na to. Svakako neće oni nas uspiti sami ispred stana. Da vređem nečiju porodicu ovdje. Ima snimak. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Ljudi, osim toga što ste lopovi kaži svima da stanu. Dobro, dobro. Će nas kao tući. Evo kažem. Ajde, Kažeš ljudi, moramo svi Znači, zajedno. Neće nas ovo što je rekao, vidjet ćeš šta ti nam rekao. svi zajedno izlazimo, alo. Želavci neki tamo civilci, ja ih rokam skejtom u glasu. Neće, ja Keflović Vranske. Ja sam Čirić, mi smo neki rođeni. Ne znaš ti vi ste s Kosova otišli u Crnu Goru, a mi u Vojvodinu. Ne znaš ti ni Kosovo ni šta si, njemu treba otišli skonti da si rođeni. Sram ti bilo prezime. Ajmo polako sad. Pređite. Pošto će tebe... Ajde, nemoj da ostavimo sranje, podavimo se ti. Bre, ja bre. Nemoj da budeš javno da ideš sam. Znači, prvo nam se javi pomoć. Ako ti budu zvali u stanicu, javi se. Da. Kakva crna stanica, bre, ne ulazimo u stanicu više nikad. Vuku za noge. Čekaj, daj da objavimo live. Sad idite kući i živite normalno, što da spavaš večera. Evo, nažalost, iseljenje je uspešno izvršeno. Ovi ovde ljudi su vas licitirali, tukli ljude, hapsili i mučili ljude, hvatali devojke za sise i tako te stvari najgore. To su oni... Objasni... Idemo. I kako se zove, na kraju krajeva, eto, nismo uspeli, ali sledeći, nadamo se da ćemo povratiti ovaj stan, jer ova nepravda neće trajati večno, tako da, eto, da znate da ovo nije gotovo i kao šerujte i delite o sramotu ovih policajaca koje rade za izvršitelje i koji su maltretirali ljude, hvatali devojke, tukli, laktali i tako dalje, vidjeli ste sve, znači užas, jedan užas.
asistirali su izvršitelju najgorem koji je prodao stan drugom izvršitelju, to je s njegovom sinu od druge izvršiteljke, koja je inače... Kažeš da smo svi u istim govnima, onda se digneš sa narodom i budeš uz narod, a ne tu ko mula da čuš. I to je to. Ne znam što više da kažem, naporan je bio dan i jako smo svi nervozni i šerujte video i pričajte ljudima šta se dešava, obaveštavajte nas o iseljenjima, obaveštavajte komšije o iseljenjima i da solidarno stanemo na kraj ovom ološu policijskom, izvršiteljskom, državnom i svim ovim što su se ušemili da otimaju ljude stanove. Hvala svima što ste pratili i svako dobro.